Buljaš kanalu, ja sam Krile i dragi moj ljudi, znači OMG, bukvalno, u ovom videu ću bukvalno postati više od... Posle više od mjesec dana, dragi moji ljudi, bukvalno pokazujem ponovno svoju prelepu facu. I fazon je, dragi moji, što ću bukvalno u ovom videu da otvorim tajnu kutiju, odnosno još jednu tajnu kutiju koju mi je postao Brawl Stars ovaj put, dragi moji ljudi. Prošli put je bukvalno bio postavan od Stanač, pa je sada taj poklon koji sam dobio, tako da to je ovaj ovdje video u mom kanalu, dragi moji ljudi. Ovdje ga pogledajte, a u ovom videu ću, kao što možete vidite, otvoriti znači tu tajnu kutiju od Brawl Starsa, ne znam šta je to, tako da, dragi moji ljudi, sve ćete vidjeti u ovom videu samo prije nego što počnemo. Više od pola vas gledam klipa je apnuska na moj kanal. Tada što čekate, ostajete, ali sube su besplatni, a već postane dobri ljudi. Tako da, drnja ja smaram, krećemo odmah. Počinjemo, dragi moji ljudi, bukvalno kao što možete vidite, ovo je definitivno najretarinanija kutija koju sam dobio u istoriji od Supercella i uopšte od Brawl Starsa, dragi moji ljudi, gledajte vi ovo kako se nadulo. I fazon je što mi je ova kutija, dragi moji, bukvalno kasnila, pa jedno sigurno 10 dana, dragi moji, zato što sam imao neki problema sa dostavom, nije svakako, dragi moji ljudi, ja više neću da vas maram i da vam oduzimam vreme, krećemo sa otvaranjem, dragi moji, će bukvalno, oh my god, sad uzmem ove retarane makaze sa mojom retaranom kamerom kada sam sam skucira, zapravo samo malo. Sad ću, dragi moji, prvo da ovo rasklonim, ovo je nešto strašno, dragi moji ljudi, oh my god, neka, šta je ovo, dragi moji, nek se otkine, oh my god, slomit ću ovo šta god je nuta, dragi moji ljudi, kako sam krenuo. Oh my god, ovo je malo retarano, dragi moji ljudi, ali sako neću još se zbavim ovim, nego ću da odmah uzmem makaze, dragi moji ljudi, tako da OMG, bukvalno, da, dragi moji ljudi, dešava se ono što svi vi volite, oh my god, neće se preže, oh my god, ovo su tupe makaze, dragi moji, ako se sećate prošlog videa, rekao sam da je makaze imao 20 godina i nisam slagao. Bukvalno, makaze su tako tupe da ne mogu prežu ovu najtanju plastiku koja postoji, dragi moji ljudi. A few moments later. I dalje nisam uspio da otvorim, dragi moji, da prijemam sa desnom rukom, bukvalno, aha. Već vidite, dragi moji, da radi sada, bukvalno. Oh my god, ovo je se zalepilo i odozdo. What? Polomit ću ovo unutra šta god da je, strah me, dragi moji ljudi, i ovo neće preseče, pa makar ja sad umro, bukvalno. Vidite li vi ovo? Evo gledajte ovu mentalnu retardaciju, gledajte vi ovo. Oh, čoveče, či ja ne vjerujem, dragi moji ljudi, ovo je sve tako zalepljeno i smršeno i smušeno, tako da je nemoguća misija otvoriti ovo, a da je bukvalno nekako moguće da izgleda normalno. Dragi moji, pokušaš bukvalno da rešim situaciju sa ovim završenim kanapima, tako ću zaustaviti snimanje neko vrijeme i pokušati da jednostavno ovo razrešim. Oh, dragi moji ljudi, niste svjesni koliko mi je vremena trebalo da sve ovo ovdje rasklonim, kao što možete vidite, ne bih uspio da koliko toliko oslobodim ovu kutiju koja je dalje neoslobođena, dragi moji ljudi, mnogo je bukvalno zaglavljena i nešto se nazvalo iz nje, ova kutija će eksplodirati kako vidim i raspada se, kao što možete vidite, oh my god, šta li meni poslano u ovoj retarnoj kutiji, ne znam, ali... Krećemo, dragi moji ljudi, izvinite što toliko dugo odužilo, ali prosto nemoguće snimati i se raditi sa jednom rukom, dragi moji ljudi, tako da, oh my god, bukvalno, oh my god, ide nekako, ide, oh my god, oh my god, nešto ću vam, šta je ovo, dragi moji ljudi, krzno neko, oh my god, ja ću ovo nešto odseći, oh my god, već će nešto nazire, dragi moji ljudi, ne kapiram šta, moram bukvalno pokušati sa druge strane, zato što ću ja naseći ovo šta god da je, oh my god, dragi moji ljudi, oh my god, ok, traka ide nekako, samo malo, dragi moji, da ja pokušam bukvalno da, oh my god, ovo je ostalo od malo prvi što mi je napravo veliki problem, kad sam tek počinjao sa videom, tako da, oh my god, dragi moji ljudi, nešto se nazre, ok, ovako ću skloniti telefon, kako ne biste vidjeli šta je to, oh my god, ljudi, kutija se otvara i dobio sam, oh my god, ljudi, nešto se nazire krzneno, oh my god, šta je, oh my god, koliki je, oh my god, dragi moji, kako zvuči bolesno, oh my god, ah, oh my god, ljudi, moram preskonti ovo, oh my god, ali vidite, oh my god, je li ovo realno šta sam dobio, dobio sam Brusa, dragi moji ljudi, gledajte, molim vas, pogledajte naspram kutije, vidite, preklinjem vas, količna je kutija, pogledajte, kutija ima prilike kilogram i nešta težine, gledajte koliko su mi medveda poslali, gledajte, ovaj medved je brutalan, gledajte ga, ima i oči, ima li oči, dragi moji ljudi,
Ima oči tamo. Ćao! Lol, dragi moji ljudi, sve o svemu, prelep je, prebrutalan, gledajte vi koliko je ovo. Samo malo prebacim na prednju kameru da vidite o čemu vam pričam. Dragi moji oči, bukvalno, pogledajte njega. Koliki je, dragi, ne mogu da ga držim, težak je, dragi mi ljudi, kao tuč, bukvalno što kažu. Ne mogu da ga stavim u kadar, gledajte ga. Pa, oko 4 puta je veći od moje glave, isto toliko je teži i je da ga držim u ruci, oh my god, gledajte ovo, ruka mi se bukvalno trese, gledajte koliki smo, nismo slatki. Oh my god, najslađaj smo biće koje postoje u istoriji snimanja za YouTube, dragi moji ljudi, najjači smo. Iskreno, dragi moji ljudi, Medved je prebrutalan, Supercell, mnogo vam hvala vam poklonu, ali dragi moji ljudi, to nije to. Dobili smo još nešto, sad ćemo bukvalno vidimo, pre svega ovo su stikeri, dragi moji ljudi, kao što možete vidite, u njima se nalazi ga Penny, Bibi, Barley, svašta nešto nalazi, dragi moji ljudi, ovo su oficijalni stikeri koje pravi Brawl Stars. Brawl Stars Chibi Life, limited edition kao što možete vidite, ovo ne može svako da kupi i da ima, i mnogo je skupo, ali sve u svemu brutalni su i žao mi je da ih otvaram, zato što ono žao mi je jednostavno, tako da njih neću dirati u ovom videu, ali jedan od najjačih poklona, osim ovog ovdje prelepog meda i stikera je, dragi moji ljudi, nešta smotano, ne znam šta je ovo, oh my god, dragi moji ljudi, oh my god, nemojte mi reći, oh my god, jel me zezate, one moment, dragi moji ljudi, vam jedan moment. Oh my god, dobio sam Brawl Stars skačke, dragi moji ljudi, koji je identičan onome koji ima i Danny u Brawl Talku, ima, oh my god, gledajte ovo, bukvalno, da li je ovo realno, dragi moji ljudi, oh my god. Dragi moji, kao što možete vidjeti, ovo je beljivo najjača kapa koju sam mogao da dobijem, oh my god, kako ću da se slikam, dragi moji ljudi, da vas sve kačem na Insta. I da, dragi moji, kao što sam već rekao, kaču na Insta, tako da svi zapratite moj Instagram krile.jt, kako ste vidjeli brutalnu kapu, ovu koju sad nosim na glavi, koja se nalazi na meni, i bukvalno kako ste vidjeli brusa koja se nalazi ispred mene, dragi moji ljudi. Oh my god! Znači, bukvalno, oh my god, dragi moji ljudi, pre svega Supercell, thank you so much for giving me this gift, it's so beautiful, thank you so freaking much, I'm so freaking hyped, tako da, dragi moji ljudi, ne mogu da verijem, hvala Supercell, znači, stvarno sam rekao što sam dao je poklon, mnogo sam nahajpan, nisam svesni koliko, hvala vam, dragi moji, što je pogledali ovaj video čak do kraja, ozno mi pišite, da vam se ovaj video svideo, i to bi bilo to za ovaj video. Tako da, drago bilo se za video, ja sam se vam svidio bio Zninko jeste, ostaje lepi like, subscribe se kanal i uključite zvonce plus jedan naredni video, tako da, tlo se za video, a mislim neki od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.